Pratite razglednice. 23. festival uličnih svirača Gradić Fest počinje 24. avgusta. Festival će početi tradicionalnom povorkom, a kako će program izgledati saznaćemo odmah. Idemo do Gradića gde je koleginica Milana Kadrić. Milana, kaži nam kako će festival izgledati ove godine? Kao i prethodnih godina, kao što si rekla, festival će tradicionalno početi festivalskom povorkom duž bulevara Mihajla Pupina i završit će se ovde u podgrađu Petrovaranske tvrđave, a svakako detaljnije ću ja razgovarati sa potparolkom festivala. Aleksandra, dobroveče. Dobroveče. Evo, konačno smo dočekali jedan od omiljenih, ako ne i najomiljeniji festival stanovnika Novog Sada, ali boga mi i naše zemlje. Kako ste osmislili ove godine? Prošle godine je bilo spektakularno, vratilo se nakon korone, imali smo divne operske pevačice u onim velikim lutkama. Kako ste osmislili ove godine? Da, hvala na pozivu. Ove godine takođe započinjemo festival uličnih svirača tradicionalnom povorkom. U 19.30 okupljamo se ispred Banovine i onda ustaljenom rutom idemo do Gradića. Tim činom simbolično spajamo Petrovaradin i Novi Sad. Samu povorku će predvoditi DJ MKDSL i dinamični Rasti Brass Band iz Italije. Kada dođemo u Gradić, čeka nas koncert Bojane Vunturišević, ali i jedno tango veče po uzoru na argentinski Caminito. Čeka nas nastup tango DJ-ke Anči, koja će sa plesačima da napravi pravu latinoameričku atmosferu, ali i novosadskog tango kvinteta. Uvek su te povorke interesantne. Po čemu će ove godine biti interesantna? Kako će ona izgledati? Volimo to da znamo malo i ranije, da se pripremimo, možda da se obučemo u skladu sa temom ovogodišnje povorke. Da, ovogodišnja povorka ima pravi onako svemirski, da kažemo, vibe. Takozvani svemirski traktor, remix po kom je postao donekle i poznat DJ MKDSL, će takođe biti u samoj povorci, ali za sve ostale detalje mi vas pozivamo da dođete pa ćete i videti. Ne možemo da ne spomenemo servisne informacije. Od sutra, ako se ne varam, zatvaraju se neki delovi grada i podgrađe Petrovaranske tvrđave. Kako je to sve osmišljeno i od kada do kada će saobraćaj biti zabranjen? Tako je. Saobraćaj se obustavlja u Gradiću sutra i bit će obustavljan sve do kraja festivala, ali naša publika će moći da dođe do Gradića u saradnji sa javnim gradskim saobraćajnim preduzećem Novi Sad. Obezbedili smo tri trase koje će moći da dovedu našu publiku do samog Gradića. Tačna stajališta, trase i termine polazaka možete da vidite na našem sajtu www.uličnisvirači.com. E sad, ono što je isto interesantno jeste da će na svim tim polazištima, odnosno autobuskim stajalištima, biti pripremljen i program onako da se publika pripremi za festival. O čemu se tu radi? Tako je, to je jedan muzički autobus, kako smo ga mi nazvali. Unutar samih autobusa publiku će očekivati muzički nastup i da se pripreme nekako za sve ono što ih čeka kada konačno stignu u podgrađe. Festival uličnih svirača nije samo muzički festival. Šta njega još čini i šta ćemo imati prilike da gledamo tokom festivalskih dana? Da, tokom festivalskih dana, osim muzičkog programa, očekuje nas i onaj sadržaj koji nije muzičkog karaktera, a to je Gradić bioskop. Publika će imati priliku da pogleda kratkometražne filmove selekcije Filmski front, ali i dva dugometražna filma Do daske i Oaza. Ali imamo i dečiji program za mališane, imamo radionicu cirkusa i kreativnu stvaralačku radionicu. Programi su besplatni. Kako mogu da se prijave svi oni koji možda žele da dođu na radionice? Da, svi programi su besplatni kao i uvek. Radionica je otvorenog karaktera. Doduše, oni koji žele da svoju decu dovedu na radionicu cirkusa mogu da se prijave na linku na našem profilu. Odlično. Aleksandra, radujemo se festivalu. Hvala lepo na svim ovim informacijama. Družit ćemo se ovih dana. Dakle, čuli ste Aleksandru, potparolku Gradić Fest, odnosno festivala uličnih svirača, koji počinje
počinje u četvrtak. Radujemo mu se, dakle, od 19.30 na bulevaru Mihajla Pupina počinje tradicionalna festivalska povorka, tako da meni ne preostaje ništa drugo nego da vas pozovem i da budete deo ovog divnog festivala koji nekako i oplemeni uvek, složit ćeš se sa mnom, Milena, naš grad i drugačiji dobije i onako jedan evropski i svetski duh naš grad zahvaljujući ovom festivalu. Studio. Jeste, tako je Milana. Milana Kadrić javila se uživo iz Podgrađa Petrovaradinske tvrđave.